ja se uopšte ne slažem sa predstavnicima vlade i sa ministrom financija po pitanju izveštaja i načina trošenja sredstava građana Republike Srbije i načina vođenja ove zemlje. Biću, kao i uvek do sada, slikovit. Kako ja vidim šta se radilo i kako treba da se radi. Primera radi, Trajanov most na reci Dunava, Dunav kod Kladova, počeo da se gradi 103. godine nove ere i završen je 105. godine nove ere. Za samo 2,5 godine je bio završen. I on je bio dužine 1097,5 metara. U narednih 1000 godina taj most je bio najduži most na svetu. Marko Ulpije Trajan, rimski car, je taj most sagradio bez dinara zaduženja. Bez jednog dukata, zlatnika, zaduženja, a mi smo došli ovde u situaciju da vi ne možete da napravite ni 22 km autoputa, a da ne uzmete kredit. Naš autoput Pojate Preljina, koji je imao početnu cenu 660 miliona evra, ugovorena cena sa Bechtelom i ovim Turcima je 740 miliona evra. Dodatni trošak koji je napravljena, to je klizna skala, i to gospodin Kovačević dobro zna, jer se radi se na osnovu podataka Zavoda za statistiku, po pitanju inflacije, na mesečnom, godišnjem nivou to raste, bukvalno troškovi 4 miliona evra mesečno. Šta smo došli, u kakvu situaciju smo došli, da taj autoput je u ovom trenutku već izašao 950 miliona evra i nije završen. Šta sada radimo? Među ovih 80 tačaka imamo i tačku gde zadužujemo državu Srbiju sa 700 miliona evra za završetak tog autoputa. Taj autoput će koštati preko 2 milijarde evra. 104 kilometara, preko 2 milijarde evra, s tim što nisu uračunati troškovi ušoravanja i regulacije i Velike Morave, i Zapadne Morave. To su naknadni troškovi koji će se javiti ponovo. E, zbog toga, dragi moji iz vlade i narodni poslanici, po izveštaju Eurostata, prošle godine je Srbiju napustilo 70.000 građana. Svi su otišli u EU. Da li se pitate ko će da vrati dug ove zemlje? Kada svi mladi odu iz zemlje, a mi stari prirodno završimo biološki život i odemo tamo gde treba da se ide. Ko će vratiti dug ove države?